Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli na druženju u Čašicu razgovora sa Nenadom Nešom Pavlovićem. Ja ne znam zašto me od jutros naš dragi gost i moj kolega zasmejavaju, ali daju sve od sebe da mi ulepšaju današnji dan. Hvala vam, momci, zbog toga. Da li je bilo šta potrebno više reći, osim da ste naravno unikatni vanzemaljskog porekla i tako dalje i tako dalje. Međutim, moram da pazim u buduće, pogotovo ja moram da pazim, pošto radim sa vama. Da. Voditeljko. Da, da, dobro, dobro. Kako koriste određene reči da se vi ne biste naljutili, da me ne biste tužili, da ne bi platio kaznu, zato što nisam rekao. Evo, naš gost danas je... Ja sam svedok za sve greške koje se počine, imate svedoka. Jel imam? Da, da. Dragoslav Bokan, predsjednik Instituta za nacionalnu strategiju. Strategiju, što kažu na RTS-u. Pomaže Bog, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Dragi prijatelji. Bog nam pomogao. Bog nam pomogao. E, sad ajde ovako. Ajmo da krenemo od te rodne ravnopravnosti. Pa onda, kako bi ja rekao, recimo, neko u našem narodu je omiljen taj izraz i nije vulgaran. Kad se neko proserava... Ju? Pa dobro. Ups. Da je tu Zmago Jeličić plemeniti, njemu ne biste tako rekli, pošto su svi od njega navikli da tako koristite reči. Kako bismo to nekoj dami rekli koja to radi, a ima je primjera da to rade, a da se ne uvredi, da ne tuži, da ne platim ja kaznu? Pa ako je on seronja, neki muški, onda ženska je bila ili seronjica, ili možda senjora. Kako, kako? Senjora. Seronja? Senjora. Pa što je ova i seronja, a ona je senjora. Mislim, tako neka, to mislim, neki blagi oblik. Onda se sigurno ne bi uvredio. Ne, ja sam vrlo osetljiv po rodnom pitanju, po tome sam i čuven. Ja sam osetljiv na moj srpski rod. Da, tako da vrlo sam osetljiv na rodno. Na rodne teme. I moja rodna ravnopravnost, ja stalno želim da srpski narod bude ravnopravan pred onima koji nas gaze i njave. Ko nam to... I tako da, pa ja zato, i taj rodoljubivi, rodoljubavni odnos je vezan za rod. Tako da ja kad čujem da je rodno pitanje, ja odmah pomislim na Srbiju. Ušte ne mislim na sve ovo drugo, ne baš tako značajno, to sa senjorom. Ja sam se šalio, naravno, međutim, ovaj... Ali ti to neće pomoći, znaš, ono sad 13 tužbi. Ima milijarde stvari. Da, da. Koje rogobatno zvuči. Naši gledalci, ja se nadam da su i oni rodno osetljivi na pitanja srpskog roda, srpskih interesa, tako da ja podržavam rodnu osetljivost i našeg jezika i našeg bića, ali u tom kontekstu kako ja čujem reč rod. Odakle to ide? Zašto? Kako to najednom sad baš je to problem svih problema? Aha. Pa mislim, zna se gde su stubovi koji se ruše. Stub crkve, pa sad udri u patrijarha, udri u tu priču, greh ne ide u usta, nego iz usta. Kaži svešteniku, evo ti ruka, ne daj ruku, inače neće ti pružiti ruku. To je sve jedan sistem koji se vrti, tako, to je udar u crkvu. Onda imamo udar u naciju, to je udar u to, pa zar nije bolje biti građanin sveta, a ne retrogradni anahron i lokal šovinista, bla, bla, bla. To su udar u naciju. Onda imamo udar u porodicu, gde se govori o tome da roditelji nisu vlasnici dece, da dece, iako su maloletna i nemaju nikakva prava, eto, odjednom imaju prava, roditeljska prava nad samima sobom. Znači, oni upravljaju sami sobom. Tako da, to je kao automobil bez vozača. I to je ta udar na porodicu i udar na jezik. To je taj deo priče koji ima veze sa pitanjem. On je udareno jezik. Znači, to da mi moramo da razmišljamo ne o najlepšim primjerima srpskog jezika, ne o tome što nas je baka učila i roditelji, ne o tome što smo čitali kao poeziju ili lektiru, ne. Mi treba da razmišljamo o tome da slučajno ne počinimo neku greškicu i da radimo protiv zvuka svog jezika. Naš jezik ima svoju melodiju, maternju melodiju. I sad ja ne mogu da kažem psihološkinja, jer mene to vređa. Mene vređa taj oblik kinja. Taj mi je nenormalan oblik. I sad, ja znam, naravno kad gleda književnica, nije mi teško da kažem književnica, jer je to nešto što mi se samo po sebi nameće. A kako ćemo pisac, da... Šta je pisac? Pisačkinja. Da. Piškinja. O to ima razne... Dobro, ima spisateljice. Bezobrazne.
Pa, spisateljica nije srpski, ja se izvinjavam. Pa književnica, književnica. Književnica, autorka, tako nešto. Nije to strašno, nije to... Nismo mi koji smo konzervativni ili tradicionalisti ili nacionalno određeni, nismo mi ludaci kojima smeta da kažemo rediteljka. Ali nećemo da koristimo te izrazi kao iz crtača, kao iz komedije. Nećemo da učestvujemo u toj komediji to sa tim škinjama, sociološkinjama. Ali nas uvlaču to? A? Uvlačeni su to? Pa pokušavaju. Njihovo je da probaju. Naša je da se odupremo. Pa bila je i priča da za vreme pandemije ne sme da se ide u crkvu na liturgiju, pa sam ja išao. Pa sad neko nije išao, neko je išao. Država je to vrlo inteligentno postupila. Ona je postavila zakone, ali nije se ponašala kao ludi žandar koji skače iz žbunja i hvata ljude koji žele da odu u crkvu, nego je to ostavljala nama na određenje. To je ta ona inteligentna logika u kojoj ne mogu neki put da se zakoni tako lako krše, a ne donosimo ih mi. Mi otvaramo poglavlja. Jedino poglavlje koje se ne otvara, znaš koje je poglavlje jedino, ja mislim 24. ili 27. Koje? Poglavlje koje se ne otvara, vezano za kulturu i obrazovanje. To se ne dira? Ne, to ne postoji ništa. Tu nema ničega. Sve drugo imaš implementacije, standardizacije, ne znam, razni procesi, usaglašavanja. Ovde ne. Što, šta nas čeka tu? Pa to sad mi možemo da razmišljamo. Pa boje se, zašto boje se, reč obrazovanje već samo po sebi nosi i neko drugo značenje, pošto reč obraz, koja je u suštini reči obrazovanje, označava ponos, identitet, osjećanje unutrašnjeg morala koje se ne nameće zakonima i propisima, nego to je priča koja se izbegava i kultura, isto naravno, pošto je kultura omogućava neku slobodu. Dok su oni bili u manjini, onda je kultura služila da preko kulture provode svoje pokušaje dezintegracije društva. Sad kad su skoro osvojili društvo, državu nisu, Bogu hvala, ali društvo su skoro osvojili, onda ne daju da mi uzvratimo kontru, da mi idemo na reakciju, da kroz kulturu se borimo za ono što je opet sama suština tog pojma, to je reč kult. Sakralni odnos. Reč kult koji vas vuče na verski odnos, na religijski odnos. Znači, kult i obraz. To ne može. To je zatvoreno poglavlje, a ova druga poglavlja se otvaraju i tekako se otvaraju, samo iskaču iz žbunja i novi propisi i te takozvane nevladine, često antivladine i antisrpske, i antinarodne, i antitradicionalne, i anticrkvene, i antihrišćanske organizacije, koje deluju jer su privilegovane, kao što su ranije u vreme komunizma imali ste ono Savez srpskog radnog naroda, tako neke neverovatne forme, pa onda proleter kao neko nadbiće, pa poštena inteligencija za razliku od nepoštene. Sada je to prebačeno u to da ne vladine organizacije, one su ti misionari, oni su ti prosvetitelji koji treba da nam objasne zašto je dobro ono što je loše po nas i zašto mi trebamo da pristanemo i da je reč o dijalogu i kompromisu samo ono kad ti popuštaš. Pa ne može da bude kompromis ako ja popuštam, a moj suparnik ne popušta. Pa to se ne zove kompromis. Nije dijalog ako mi kao pričamo, ali se moje ništa ne uvaži, a njegovo se sve uvaži. Znači, to su sve trikovi gde oni pokušavaju da naprave pometnju u pojmovniku. Evo recimo, imate milion raznih reči za tu rodnu osetljivost, za, ne znam, manjine. A recimo, evo, slušamo izveštaje o pobuni naroda u Francuskoj i Nemačkoj. Da ne znam kako da kažu. Oni kažu se... Tačno, u Belgiji. Kažu paori. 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 Pa kažu farmeri. Pa kažu zemljoradnici. Pa kažu poljoprivrednici. Neko njih se usudi da kaže i seljaci, i seljani. Nema reči. Za najvažniju kategoriju, klasnu ili, ne znam, privrednu kategoriju, znači u zemljama poput nas, znači oni glavni nosioci, kao što postoje radnici, kao što postoje službenici, i valjda službenice, a ne službenkinje, ne znam, tako valjda postoje, a znaš, seljakinje, šta ne znam, paorkinje, mislim, tako da, ali mi više ne znamo koju reč da iskoristimo za one koji u znoju i trudu za nas organizuju prehranu,
u našoj zemlji, kako da ih ne zovemo? Pa onda se dovijamo. Da, da. Mi smo uspeli da upropastimo reč seljaci. Reč seljak postaje oznaka nečijeg primitivizma. Kad kažeš nekom ti si seljak, ne znači da on kopa ili ne znam da ne znam, čuva goveda, već recimo kauboj u američkom jeziku, kravar. Krava dečko. Krava dečko, da on je nešto sasvim zanimljivo. Kad kažeš kauboj, pomisliš na revolver, onaj nisko spuštenoj futroli, na onaj hod mangupski, na brzo skakanje iz jednog poteza, na konja, na sve to, to je kauboj. A naši kravari nemaju čak ni reč za njih određenu. Stočari. A to stoka je širok pojam. Paori, farmeri. I to seljak. Moramo da vraćamo dostojanstvo reči seljak. Seljaci su se pobunili, traže svoja seljačka, kao što postoje radnička prava. Ne znam, nešto se, neka kombinacija snobizma, autocenzure, malodušnosti, zbunjenosti, totalne dezorientacije i tih luđaka iz nevladinih organizacija koji idu kroz tamu naše tradicije i pokušavaju da je osvetle nekim veštačkim svetlima i da nas nateraju da govorimo jezikom koji nije naš materin, koji je funkcionalan, ali nema sve ono drugo. Jezik nije samo funkcija. Jer ako je samo funkcija, to je ono tarzanski, ono, ja Tarzan, ti Jane, ja biti građanin, ti biti građanka, mi biti boriti se za demokratiju. Znači, to je taj smešni pećinski jezik. Mi imamo nijanse, mi kad kažemo maternja melodija, to je tako divan izraz Momčila Nastasijevića, kojim je on označio identitetsku prirodu jezik, ne samo identitetsku prirodu iz srpske istorije, nacije, politike, već i jezika, maternja melodija. Ti izrazi nemaju maternju melodiju. Sociološkinja nema maternju melodiju, prema tome, čao, đaci, bela, adio. Šta da radimo sa RTS-om? I sa maltretiranjem, akcentovanjem, nekim novo govorom koji je neverovatan. Dakle, Dušan Gajić iz Brisela se javlja i kaže da je strategija usvojena povodom toga i toga, tako i takva. Voditeljka kaže strategija, on kaže strategija, ponovo se javlja, kaže strategija, ona ponovo uporno kaže strategija. Čak mi se čini da to nije dublet, nego da je to jedna vrsta hrvaštine, jer tako strategija bi... A deda za babu, baba za repu i šupaše repo, mislim, tako da to je ta... Ali ozbiljno, to je to... Nadmeću se. Pa to je bilo sve televizijom i televizijom. Ne, mi smo majstori da od malih, beznačajnih, relativno beznačajnih stvari napravimo, ne znam kakav haos. Ja znam kad sam režirao ove filmove o Dečanima, Bogorodici Ljeviško i o srednjovekovnim manastirima na Kosovu i Metohiji, ja sam stalno ratovao sa lektorom. Recimo, on me je terao da kažem antika, a ja sam nastavio, insistirao sam da, jer pravilno je antika, a ne antika kao što mi kažemo, antičko. Pa ne, zato, onda recimo Milostinja, to nisam pristajao, stalno sam se svađao s njima, i onda sam Petru Banićeviću, recimo, koji je jedan od tih mojih filmova radio off, insistirao sam da on izgovara kao što inače izgovara Milostinja. Pa normalno. Milostinja, ne Milostinja, jer onda, ako tako izgovori, onda će ljudi to odskočiti, zbuniti se i neće čuti smisao rečenice. Ne razumeti. I onda će reći, ej, pogrešili su. Da, da, i onda, a mi ne možemo da imamo nekog ispod kod šaptača, kod obacuje gledalcu, kao, ne, ne, tako je lektor, to je pravilno. Znakovni jezik. Tako da to sa antikom i sa Milostinjom, ali me niko nije kažnjavao zbog toga. Da. Znači, bilo je kažnje, oni su nasterali, recimo, da se ne vidi trobojka, da se ne vidi sveštenik, monah. Bilo je zabranjeno. Ko to godine? To je bilo, znači, 89. Idemo do Niša brzo da čujemo vesti. Zabranjeno korištenje je bilo crkvenog pojanja. I reč manastir, to je kulturno-istorijski spomenik, a ne manastir. Mi smo zaboravili iz čega smo izašli. Smo najnovije vesti i meni je žao što naši gledalci nisu imali prilike da čuju najzanimljiviji deo razgovora, tako je, kako si ti preveo najnovije srpske reči, pošto to kolega već nekoliko puta je ponovio u emisiji, dakle, prikačica
i Prohujak. Ide neka inicijativa i tako da kažemo da se uvode. To je sve. Neke novo komponovane srpske reči koje treba uvaliti u srpski jezik i početi da se to koristi. Pa sam pitao našeg gosta uvaženog koji sve zna, većinu stvari, dakle, i ne da samo me to. Odgovori na prosto pitanje šta je to prikačica. Ima je svoju vezu šta je mislio. Pa devojka koja te ne pušta na miru, kad si klinac i moraš se beđiš od nje i guraš i rukama i nogama. Nije, to je ne, ono prikačica. Kada... Ali to je za one, ono, do 10 godina. Da. A ovo za Prohujak sam rekao, moja asocijacija je bila direktna i svi se nasmijali, ali reč nije baš ta moja direktna. Ali više ovaj liči na to tvoje nego što je, recimo, Prohujak, da nešto flashback. Da, znači, gledalci, onda šta je Prohujak? Prohujak je ono kad gledate film, pa povratak u 10 godina pre. Pa flashbackovi, tako zvani. A ne ono posle kad se najedete pasulja, pa eto, posle... Eto, efekat koji da, se posle... Prohujak, da. Nije to, kažu da nije to. Pa ne, ja kažem da ranije je u okviru tog dečijeg rečnika je to bilo divno, te nove reči koje su bile slatke, kao princ i princeza, pa kao klinac i klinceza. Da. Ali to kad su počeli da to postavljaju kao model za ozbiljne razgovore, za ozbiljno imenovanje, meni ja se osjećam kao da vređam tu... ženu, intelektualca, pa koja je mnoge sociolog, se i vređaju na to. Bude sociološkinja, mislim, a meni je to stvarno, ne znam, epidemiološkinja, ili ne znam, to je ne sve jedna ludnica i ja prvo mislim da stvari su ozbiljne, a iz ozbiljnih stvari mogu da budu duhovite, a ne smešne. Ovde nema ničeg duhovitog i nema ničeg ozbiljnog. Ovde ima samo smešnog. Zašto bi bili u cirkusu, u sobstvenom cirkusu, gde mi sami učestvujemo? To ono, žena riba sa bradom, čovek sa trapezom koji leti. Neću da tako izgleda srpska kultura, srpska elita. Moramo da budemo ozbiljni. To je, ne znam, ništa nije falo ni Jovanu Cviću, ni Ivi Andriću, ni Crnjanskom. Ništa nije falo njima da budu to što jesu, a da nisu koristili te i takve reči, taj Prohujak i sve ove. Zamisli da kažeš to treneru, odnosno kako bi se obratio? Trenerka. Trenerka. Pa zašto nije uvreda? I hrvatska varijanta je trenerica. Trenerica. Oni to koriste, ali to je hrvatska varijanta. Ja ne znam, stvarno to teraju nas da polako uđemo u to za dom spremni varijantu. Da. Ja na to nikad neću pristati. Ne, činjenica je da su mnoge reči koje oni koriste davnog slovenskog porekla. To je okej. Ali onog momenta kad su oni postali rojnici ili kad su postali, ne znam, ti njihovi ludački izrazi, recimo iz vojne terminologije, to je automatski blokirano za našu upotrebu. Ne možemo da koristimo satnija. Satnija je reč koja je slovenska, starija od njih, ali satnik i satnija ne možemo mi da koristimo iz mnogo razloga, nego samo pošto je bilo javljanje iz Niša, da pomenem onim gledalacima koje to zanima, da je ova čudotvorna ruska ikona, koju su mnogi pokušali da ismeju, ja sam išao u Zrenjanin. Ruska. Da, ruska čudotvorna ikona, koja je 1998-1999. godine se pokazalo sad mirotoči. To je obična papirna ikona, bez ikakvih ukrasa počela da mirotoči i do dana današnjeg iz nje teče sveto miro, gde se DNK analizom utvrdilo da ima ljudsko poreklo kao suze. I opet i nešto vezano za neku smolu sa svete zemlje kao sastav toga što orosi tu papirnu ikonu koja dan danas funkcioniše, ona je u kutiji nekoj drvenoj. Doneli su je po celom svetu, nose i ja sam otišao u Zrenjanin, čak sam dva puta bio. Prvi put sam čekao 3,5 sata i nisam dočekao, pa sam drugi put išao. Poslužio sam se mojom najmlađom decom, pa sam ipak ne čekali smo, ali ne toliko puno. I onda smo uspeli da dođemo i celivali smo ikonu, a sad je ta ikona iz Zrenjanina, manastira Svete Melanije Rimljanke, došao u manastir Svetog Romana u Niškoj eparhiji. To je, i sad je tamo, danas i sutra. Još tamo i ja pozivam sve naše gledalce koji su pravoslavni, praznoverni, duhovno orijentisani, radoznali, kako god, rusofili, da svako iz svog razloga ode i celiva tu ikonu, neće biti štete. To sigurno. A sad možemo da se pomolimo. Trebaju nam čuda. Trebaju. I sreća je čudo. Ja to čudo. Čudo, apsolutno čudo. Ja kad sam dobio prvo dete, drugo, treće, četvrto, peto, šesto, ja sam shvatio da postoje čuda, prava čuda, kao ono, 6 svetskih čuda na moja deca. A to kad se odjednom, iz ljubavnog zagrljaja, iz nekog potpuno intimnog trenutka, odjednom se stvori neko biće
koje će postojati i kad tebe ne bude bilo, i koji će imati svoj nastavak, koji će imati njegov nastavak ili njen, i dalje nastavak, i dalje nastavak, i tako kroz vekove u budućnost, to je stvarno veličanstveno. Čudno. A to je ta demokratija, Božja demokratija, da najobičniji čovek koji je u mnogo čemu u životu uskraćen, zgažen, neprimećen, može da ima isto to čudo. Znači, elita ili jako uspešni ili bogati ljudi nemaju decu sa pet glava, a ovi obični sa jednom. Ne, svi imamo iste šanse, na isti način ulazimo u ovaj svet i kao što je to rekao patrijarh Pavle, idealna varijanta je da kada se rađamo, mi plačemo, a svi se smeju i raduju, a kada umiremo, onda svi tuguju, a mi koji smo umrli, fizički umrli, treba da se radujemo. Znači, to je taj čudni svet božanske demokratije. Samo u Bogu postoji demokratija, istina i pravda. Ovo drugo su pokušaj da se popravi nepravda, da se popravi ružnoća. Malo makar. Oni koji pokušavaju da silom nametnu pravdu za sve, koji se čude nepravdi, oni obično sve to na kraju uvedu u revoluciju. Jedna divna rečenica jednog konzervativnog mislioca koji je rekao: promenjen zakon je gori od najgoreg zakona. Tako da kad pominjemo reforme, treba da budemo mnogo oprezniji nego što jesmo, jer to je ono kao kad ideš utabanom stazom. Kažeš, pa jeste, ali to je zaobilazni put. Ok, to je zaobilazni put, ali s njim stižeš na cilj. Zaobilazno, stižeš na cilj. Pa kao ja znam prečicu koja nije prokrečena, a šta ako zalutam? Znači, bolje, sporije, to je ono, nije imano preko preče, naokolo brže. Tako i u životu i u stvarima. Čovjek koji poveruje u Boga, ne mislim samo na pravoslavne hrišćane, mislim i na muslimane, na jevreje. Čovjek koji povere u Boga odmah skida sa leđa jedan ogroman teret. Teret razočarenja zašto ovaj svet nije idealan. To ono dečije, pa to je nepravda, pa stvarno. Kao Kalimero. Kada uđeš u hrišćanstvo i vidiš kroz kakvu je nepravdu prošao lično Bog u njegovoj ipostasi Sina Božijeg, kao Hristos, kakvu je on nepravdu prošao, pa šta mi imamo mi da se žalimo? Ako je on bio bičevan, pljuvan, vređan, ismevan, ubijen, on je bio ismevan na način na koji danas N1 i Nova S ismevaju ljude. Tako je bio ismevan Hristos. To je taj način, to je taj metod. To ismevanje više boli nego batina. Više boli. Oni to znaju. To je skrnavljanje ličnosti. Meni su neki ludaci sad u januaru otkinuli fotografije mog pokojnog brata i moje mame i tate sa nadrubnog spomenika. Ja nisam mogu da verujem kad sam došao i vidim rupe dve. Skinuli su ih, pokidali su ih. Neko misli da se tako bori protiv onoga što ne voli, da veruje u Boga na bilo kakav način, on to nikad ne bi uradio. Bez obzira koliko sam slagao, ne slagao sa mnom, ili bi nasrnuo na mene. Što je isto neki način, ajde, to isto postoji kao realnost. A da nasrne na mog mrtvog pokojnog brata, mlađeg, i na moje roditelje, to je stvarno jezivo. Ja kad sam se približavao grobu, vidim nešto, nije moguće da je to grob, pošto dve rupe, kao iskopane očne duplje, ono, tup, tup. Međutim, nažalost, to je tako kako jeste. Tako da mi živimo u jednom užasnom svetu i važno je samo da ne umnožavamo zlo. Da ne umnožavamo zlo. Nego da se molimo za dobro. Ja mogu i da odam da kad sam celivao ikonu te Bogorodice isceliteljke zlih pomisli ili umekšanja zlih pomisli, ta sedmostrelna bogorodična ikona, ja sam samo rekao Bogu, neka bude volja tvoja i samo mi daj snagu da izdržim na nogama, da izdržim sve što će mi se desiti tek u životu. Znači, ja uopšte nemam iluziju da će moj život biti zbir srećnih dana, da neće biti problema, niti ja želim da se ekskluzivno izmaknem iz sudbine moje braće i sestara i u mom narodu i među građanima ove zemlje. Oni imaju razna stradanja, ja ću imati stradanja, imao sam stradanja. I to je to, samo treba da izdržimo to, da se ne priklonimo zlu na jedan od dva načina, podjednako opas. Jedan način je da i ti postaneš zao i kažeš, e, sad ćete da vidite, ja ću da vam pokažem, pa to pa onda od, ne znam,
sina pravoslavnih roditelja nastane otac albanske nacije. Iz inata, iz revolta, iz nekog svog otpora. I druga varijanta, podjednako opasna, ja ne mogu da izdržim na ovom položaju pravoslavno-srpskog mučeničkog naroda, ja ću se predam, postaću Amerikanac, Nemac, Hrvat, musliman, šta god, i Jugosloven. I onda ću se odreći tog krsta koji su nosili moji preci, koji sam ja nosio do tog trenutka i pokušat ću da se sklonim od opasnosti, da se predam, da kleknem. To srpski narod na to nije pristajao i kad smo bili bez države i kad smo bili u fizičkom ropstvu, na to nismo pristajali. Danas ima ljudi koji na to pristaju, to je njihov izbor, ne možemo da utičemo na to. Mislim, Hrista su napuštali i apostoli su bežali. Ne samo neki drugi ljudi. Oni koji su vikali Osana, koji su ga slavili kad je ulazio na cveti, ulazio u Jerusalim, ti isti ili slični njima su vikali raspni ga, raspni ga. Samo je važno da ne upadnemo u tu zamku zla. Znači, problem u školi Vladislava Ribnikara i u Mladenovcu nije u nasilju. Ne, nasilje, Karađorđevi ustanici su nasilje i ne znam, ruski specijalci istoka i ukrajinski su nasilje, to je sve nasilje, policajci su nasilje, žandarmi su nasilje, to... Ne, nego zlo je problem. Nije problem nasilje, zlo je problem. Zlo. Zato, kad neko... se prvo rastuži, pa onda iznervira i kaže za tog maloletnog ubicu, ja bi njega natakao na kolac ili ja bi njegove sve pobio, on, ili ljude koji su napravili Jasenovac, počne tako da psuje i to ne shvata da su ga oni pobedili. Oni su ga usisali. Zlo ga je usisalo. Prvo izvršioce zla, ustaše ili tog maloletnog monstruma, a onda i tebe koji počinješ izobličen od mržnje da vređaš, da... Pa ima kazna, postoji kazna i u ovom svetu kazna. Treba provesti u toj bolničkoj sobi ceo život. A prolaziš kroz pubertet, prve godine, i svega to nema. Tvoji bivši, tvoji vršnjaci, oni koji su preživjeli taj pokolj, oni se putuju po svetu, oni se žene udaju, dobijaju decu, oni dalje sedi u svojoj sobi. I strepi da li će neko ko najđe na njega, da li će ga ubiti od batina. Kakav je? Šta da zavidimo o tom? A da ne govorimo tek o strašnom sudu i kazni posle ovoga sveta. Ne daj Bože biti u toj poziciji. Znači, naše je tu da se molimo za poginule i da se pomolimo da naša deca ne budu uhvaćena u to kolo zla, da ih taj virus toga, sve za lajk, to je virus koji se zove sve za lajk. To možda bude neko iz sveta estrade, a možda bude i maloletni ubica. Sve za lajk. Pa i preko leševa. U ovom slučaju i direktno fizičkih leševa. Samo da bi neko rekao kako se zove. I zato jedina prava kazna za njega da se njegov imenak pominje. To je kazna. Jer je on hteo da svi pominju njegov ime. Ne samo u Srbiji. Nego i uspeo u tom. Ostavio je tragove za to. On je ostavio one crte škole, pa nije ostavio crte škole za sebe. Pa znao kako se dolazi do te učionice. On je to ostavio da nađe policija i da saučestvuje nesvesno u njegovom planu, da to objave novine i da buduće ubice pogledaju njegove planove. Da on bude učitelj budućih ubica. To je cela tajna tog užasa u koji je on ušao. Jer kad te obuzme zlo, ti postoješ neviđeno sposoban, vešt i inteligentan. Zlo nije nespretno. Zlo je veoma inteligentno. Zlo pogađa iz prve. Posetimo se horror filmova. Pa nikad nas nije uplašio u filmu neki sileđi od 2 metra. Nikad nas nije uplašio u nekom filmu. Pa šta, sileđi od 2 metra, neko puca u njega i ćao. Ne. Ali kad se pojavi neki sablasni lik sa maskom, onom vrisak iz tame, i kad uz neku čudnu muziku kreće se u prostor i kamera ide za njim, pretrneš od straha, jer to je strah od nepoznatog zla. To je strah od đavola. Rečeno starinskim jezikom. Modernim jezikom, strah od nepoznatog, od ne znam, od nebića. I kad se prepustiš u ruke tome, onda ti postaješ instrument zla. I kao instrument zla, ti nemaš godište,
nemaš pol, nemaš svoje osobine, ti postaješ instrument zla. A zlo je staro hiljadama godina, postoji od kada je sveta i veka. Znači, važno je da ljudi ne potpadnu pod taj utisak. Ja sam pominjao jedan puta, taj Erostratov kompleks, u ovom slučaju je vrlo važan, vezan za lajkove, ta moderno vreme je i ta Z generacija, postmodernistička, ta homeland generacija koja sedi kući uz kompjuter, oni su promoteri tog Erostratovog kompleksa. Erostrat je bio čovek koji je živeo u 4. veku pre naše ere u Efesu i tamo je on zapalio Artemidin hram, najveću svetinju tog vremena u tom gradu. I onda su ga uhvatili i on im je odmah rekao, nema potrebe da me mučite, odmah ću vam reći, ja sam to uradio da bi ostao besmrtan. Proći će vekovi, zaboravit će se vaše imena, svi će pamtiti moje ime jer sam to uradio. Kao neki antibog, nešto užasno uradi što drugi ne smeju da urade. I oni su rešili da ga kaznu to damnacijom memorije, da ga ukinu i sećanje. I oni su dogovorili, da, sve što su ga likvidirali naravno nakon toga, da se njegovo ime i njegov događaj, taj zločin, ne pominju. Međutim, jedan od istoričara je ipak to napisao i on je uspeo u svom planu. Uspeo, da. Hiljadama godina posle svoje smrti postoji taj kompleks i kod tog nesrećnog čudovišnog dečaka, koji je kao iz filma Predskazanje, onaj dečak sa osmehom na licu. Da, da, pušta, da. Svira klavir. Sin američkog ambasadora u Parizu, u filmu. Sad se upravo snima, gde je snimljen u stvari, sad će da se prikazuje film, to početno predskazanje, šta se dešavalo pre predskazanja. Film Omen se zove u originalu. To je ta priča o horror filmu. To je horror film. Ne možeš horror filmu da tražiš krivičnu odgovornost na naivan način. Ne može sociolog starog tipa ili psiholog starog tipa koji traži razlog da se suoči sa fenomenom gde nema razloga. Sama suština ovoga je da tu nema razloga. Nema ni jedinica iz istorije, nema ni maltretiranja od strane učenika. Nema, nema. Tu je razlog prepustiti se silama zla i tame. Prepustiš se i odjednom zalepršaš i postaneš sve suprotno ljudskom. I zato je to tako komplikovan proces, jer ideja zakona, ideja sociologa, ideja medije je da vide zašto se to desilo. A pošto ovde nema toga zašto, ja, one koje više zanima ta tema, u Putiću ima, postoji knjiga, zove se Violence Project, izašla je 2021. godine, sa iskustvima FBI profilera i tome, i o masovnim školskim ubistvima, i ona tačno precizno govori, procenat, to su bela deca. Nema Meksikanaca, Latinosa, Kineza, Japanaca. Deca praktično bez problema. Bela deca. Prosek godina za masovna školska ubistva je 16. 16 godina. Pola njih se ubije nakon toga, kao finale te pozorišne predstave, satanističke finale, a pola njih ne. I to oni se ne ubiju pre svega da bi čuli reakcije, da bi uživali u tim poklicima, aplauzima, u tome što postaju neka vrsta crnih idola, kao ubica Johna Lennona, koji puca u njega da bi ga pominjali, a ne zato što je mrzeo. Ne, on je obožavao Johna Lennona, ali mu je važnije od toga bilo da dobije neke lajkove, tada još nije bilo društvenih mreža, ali ono što danas zovemo lajkovima, kad neko napiše tekst, onda sutra gleda nekakve su reakcije, šta je ko rekao, ne, nego koliko ima lajkova. Tako biš Chapman, tako nešto. Da. Chapman, da. Ima je mnogo zla. Ali zato imamo ovu čudotvornu ikonu, isceliteljku zlih misli, zlih pomisli. Manastir Tumane. To je manastir Svetog Romana. Manastir Svetog Romana u Niškoj eparhiji. Ali fenomen našeg manastira ovde blizu, Tumane. Da, da, pa tamo postoji nešto drugo, ali ovo je... Ali ovo je baš konkretna ruska ikona koja je došla ovde 6 dana, 7, bila u Beogradu, pa preko Petrovaradina, je otišla do Zrenjanina i onda je otišla svaki put u crkvi i manastir. U svoji isceliteljskoj misiji koja traje već, evo, od 98. do 99. godine, traje i ima puno svedočanstava. Znate, kad govorite o svedočanstvima, a nemate kraj sebe tog koji je ozdravio i to, onda uvek ljudima prva pomisao je trik, fora, neka cevčica kojom oni puštaju neku vodicu, neki trikovi. Znate, to je nastalo u običnoj porodici. Periferijske, moskovske, jedne. A kako objasniti blagodetni ogenj?
nego kao čudo. Ali on traje hiljadama godina. I ljudi su već rekli na fenomenima. I tu učestvuju i patrijarhi, i to sve. Mnogi kažu trik, sakrio je negde upaljač. Svi su mi. Na tom nivou. Ovo je nastalo u jednom običnom stanu. Ikona nije nekog specijalnog drveta. Od papira. Najjeftinija, 100 dinara od papira ikona, ta sedmostrelna gde nemamo Hrista na nego onih sedam strela koji se zabadaju kao prave rane u srcu Bogorodičinom i podsjećaju veliko stradanje njenog materinstva. I ta papirna ikona je stavljena na mošti Svete Matrone Moskopske i ona je počela da mirotoči. Papirna ikona da ima sebi orošena kapljica. I nakon toga i sutradan, i sutradan, i sutradan. I tako 30 i nešto. Pa to što, kad nemaš odgovor kako, tu počinje mistika. Tu počinje čudo. Kad imaš odgovor kako, to je onda mađioničarski trik, ono David Copperfield. Razlike među Boga i Davida Copperfielda, što je David Copperfield laž, a Bog je istina. Mi nismo navikli na istinu, navikli smo na fore, trikove, fazone. I tako. Kažu teče dalje. Ali imaš sigurno nova pitanja, priloge. Dragoslove, šta se imamo? Nismo ni počeli, a moramo da završimo malo ranije. A malo ranije ćemo da završimo, ali hajmo sada da ovo što nas sve boli, što nas tišti, ovo licemer je takozvane kvarte, kvinte, već ne znam ja čega, ne kažem da je tu sad, kako zove bre, Kurti, nešto pametno smislio i da on nešto pametno radi, on je samo jedan, je li tako? Instrument. Lepo je Haradine rekao, pa mi nemamo spoljnu politiku, nama šta kažu Amerikanci, mi to radimo i tačka. To je istina, to je istina. E, ali ovo je sada se... Grupa. Sad ide ova priča, samo jedan. Mangupski, da. Pa ova priča ide, dakle, sada će nama Kurti da uvede, odnosno da izbaci dinar sa Kosova, iz platnog prometa. Da. A onda ovi sada dušebrižnici takozvani kažu sad ćemo mi njega malo da ukorimo pa ćemo da tražimo odlaganje i uzdržanost obe strane. Više mi je, i mislim da je i našem predsjedniku dojadilo to pa je počeo da reaguje veoma žestoko kada čuje to obe strane. Šta se sada tu događa i to što će se sve dogoditi, to će se dogoditi i šta će da se događa posle? Šta su sve smislili? Pa ja imam dve asocijacije na ime te grupacije najrazvijenijih zemalja. Kvinte. Da, jedno je finta. To je srpska reč za prevaru. Za onu elegantnu prevaru koja uspeva recimo u sportu i to da na mala vrata vas uvede u neku pobedničku situaciju preko finte. A druga asocijacija mi je Rimska imperija. Dolaze poslanici kvinte, tantaran, fanfare i rimski car šalje svoje kvinte. Neka uđu! Da, imperija kvinte. Znaš, oni dolaze i nama koji smo varvari, nepokoreni, oni nama drže lekciju, a mi se pravimo kao da, vidiš, vrlo zanimljivo kako ste to rekli, a u sebi se smejemo. Ali u sebi. I tražimo načina kako da produžimo cel taj ritual tog. Mi poštujemo pravilo igre, jer znamo da to pravilo igre još uvek vlada ovim svetom. Još uvek. To ne znači će biti za 20 godina. Ali sad je tako. I onda mi klimamo glavama, slažemo se, jeste, baš zabrinuti smo za proces tolerancije, dijaloga, kompromisa, obe strane, trebaju mi da, obe strane. A mi znamo da je Kurti njihov čovjek. Da se on preziva Johnson ili se preziva, ne znam, Strauss ili se preziva Kurti ili Kandić ili bilo kako, sve jedno. Znači, oni imaju svoje zadatke. Paja Patak dobio zadatak. I taj mali Paja Patak odande, oženjen za jednu intelektualku sa zapada, sav pun potrebe da liči na njih, pa čak je dobio i nagrade u Beogradu pre nego što je otišao da bude guverner američki na Kosovu okupiranom, on glumi to i on kada on kaže ne zanima me šta kaže Evropska komisija ili Američke države, a on njemu kažu nemoj da te zanima šta mi kažemo, ti radi svoje, mi radimo svoje i onda ćemo između te dve stvari da slupamo predsjednika Srbije s jedne strane od onih koji se ljute zašto ni mi ne postajemo Evropska unija, deo NATO-a, ne osuđujemo Republiku Srpsku, ne pristajemo da smo genocidni, to je jedna strana, a druga strana oni koji vrište, prodali ste Kosovo, izdali ste, ne znam, eto, šta vi radite, pa to je stvarno, to je kao čovek stoji i naporom svog uma i svojih mišića drži neku kapiju i sad
ljudi nadiru, vojska nadire, i on drži kapiju, i drži kapiju. I onda nekom kažu, sad čekaj, pa ti sada slabije držiš kapiju nego pre 14 godina. Pa da, 14 godina pritiska je dobro što još uvek držim kapiju, nisam je otvorio, ali ne mogu da je držim isto kao prvog dana pritiska. 14 godina ili 15 godina pritiska ili 20 godina pritiska, alo. Ta vrsta nerazumevanja da nije naš uspeh samo kad pobedimo. Naš uspeh je kad ne kapituliramo. To je naš uspeh. Ne, a mi nismo kapitulirali. Da jesmo, zašto bi ludeo toliko Kurti? Zašto ih nisu primile sve zemlje sveta? Zašto ih je neko otpriznavao? Mislim, znači, otpriznavanje ljudi nikako da razumeju koliko je to znači čudna stvar. Znači, to su ljudi koji su pristali na pravila američke spoljne politike i priznali takozvanu Republiku Kosova. I sad su rekli, mi cepamo to priznanje. I mi kažemo američkoj spoljnoj politici ne. Znate što znači jednu zemlju ubediti da kaže ne američkoj spoljnoj politici? I koliko to košta? A dve, a deset, a dvadeset, a tri. To je neverovatno. To su uspesi koji liče na čudo. Na čudo. To je čudotvorne ikone naše međunarodne politike. Ali ko to da kaže? Evo ja to kažem. I deo naših gledalaca se slaže sa mnom. I mi smo neka grupa koji to kažu. A ostali se trzaju, psuju, brani Vučić. Nisam ja advokat. Nisam ja član SNS. Ja sam pravoslavni Srbin. Duboko svestan toga šta je dovelo do ubijanja mog dede i pradede u Jasenovcu. Šta je dovelo do toga? Nisu ustaše živele tu, pa sad u nekom trenutku samo se pomamile, nego nisu postojali. A onda su nastali. Ko je dopustio da oni nastanu? Ko je kriv za to što su oni došli, nastali, organizovali, pobili sve, preživeli i nastavili da rade to i 90. godina ponovili sve to? Ko je kriv za to? Zato ja se borim da se spreči zlo. Jer ja znam, kad bi ova ekipa, da ih ne nabrajam, ta anti-Srbija za nasilje, a kao Srbija protiv nasilja, kad bi oni došli na vlast, oni bi sve prodali. Kakav zakon i ustav, kakva pravda i antikorupcija mogu da postoje kad vi ukinete državnu granice, ustav, predate Kosovo, priznate smo genocidni, odreknete se Republike Srpske, srpskog naroda u Crnoj Gori, priđete NATO-u zajedno sa svima drugima, krenete u krstaški rat protiv Rusije, uvedete sankcije Rusiji. Znači, oni nude to. To je njihov program, to je njihov paket. I šta će neko da mi kaže da u takvoj državi koja to radi i koja totalno onda zakone do kraja menja u taj LGBT, po toj LGBT agendi sve, sve postaje latinica, nema ćirilice, sve u toj njihovoj priči, neko će mi kaže da će biti pravda. Jes, bit će pravda. I radnik će bolje prolaziti. I sudski izvršitelj će biti neviđeno plemeniti i humaniji. To je sve laž. Znači, sve što je dobro, bilo bi loše. Sve što je loše, a ima koliko hoćete, bilo bi još gore ili isto tako. Znači, to je varijanta da imaš ponižavanje bez ikakvih prava u funkciji roba i ponižavanje slobodnog čovjeka. Ja glasam za to da mi budemo na ovaj ili onaj način sudbinom, životom, živimo u svetu zla, ne živimo u svetu pravde, ali slobodni, suvereno slobodni. Niko više ne hapsi nikoga što pomene Vojvodu Petra Bojovića ili Mihajla Obrenovića ili kralja Milutina ili se divi Gračanici ili što prolazi kraj crkve, ima pravo da se prekrsti. Ne mora, ali ima pravo na to. To što oni smevaju toliko. Pa njima više smeta to što se neko prekrsti, neki mladić kad prođe kraj crkve, nego što tuče svoje vršnjake. Zato se stvara nasilje. Ti koji se krste kad prođu kraj crkve, oni neće biti inicijatori nasilja. Neće. Nikada. Jer šta je hrišćanstvo? To je sistem vrednosti. Hrišćanstvo je sistem vrednosti. Vrednosti. Ne samo pravila, nego vrednosti u kojima postoje Božja zapovest. Šta da, a šta ne. Zbog čega se kaješ, a za šta se moliš. Ljudi ne shvataju, nezavisno toga da li neko veruje u Boga ili ne, ali kada imate hrišćansko društvo koje ima nekakve vrednosti, poštuju se stariji,
razgovara se sa dostojanstvom između različitih polova, različitih generacija, sa poštovanjem se sećamo predaka, obilazimo grobove, ne skidamo slike sa tuđih grobova, oni koji ne voli. Strašno. To je to. Znači, onaj ko se bori protiv hrišćanske vere, on se bori i protiv pristojnog društva. Pristojnog društva. A to što su oni izrodi, ja sam jedan put objašnjavao, izrod je čovjek koji izađe iz roda, ništa strašno, nije to reč uvreda. To je definicija. Izađeš iz roda i ti postaješ izrod. Kako su oni to izabrali? Nisu prvi. U ovoj zemlji je bilo izroda i u vreme Tursko, i u vreme Titovo. Ima i sada izroda. Koji se raduju stradanju naše države. I koji sada čekaju neko novo zlo. Oni čekaju neko novo veliko nasilje, neki novi masakr, neko novo stradanje. Pa su tako iskoristili i tragediju one žene iz Sremske Mitrovice, majke, koje dete, beba umrla na porođaju, i stradanje od velikog kašlja ove dece. Odmah je tu i zdravstveni sistem, čitaj država. Lekari, državne bolnice, čitaj država. Znači, neprestano, oni kao lešinari, čekaju novo zlo. Evo ga! I raduju se zlu, jer imaju argument. To je nova otrovna strela koju oni stavljaju u svoj luk i ovako zatežu, gađaju, ta strela se zabija kroz vlast, pravo u državu, naciju i našu sudbinu, a radost je i u Prištini, i u Zagrebu, ali nažalost i u centru Beograda i u nekim mestima po Srbiji, ista radost. To je to zlo, mi moramo se borimo protiv toga. Ja znam da ne mogu one koji su lukavi lisci da ubedim da ne budu lukavi lisci, ali oni koji su u funkciji Pinokija, nadam se da mogu da im kažem, vrati se Kolodiju, vrati se onom ko te stvorio, bit ćeš dečak, nećeš biti drvene lute. Da. Ljudi koji unište to svoje srce, dečije srce, i postanu Pinokio i zavodi ga svako, kao što nekada govorili, ne znam, Hitler je obećavao čuda na svoj način, Austro-Ugarska na svoj način, sada Brisel i Vašington svoje sendviče ogromne obećavaju na svoj način, i ti Pinokiji srpski nose zastavu Ferrarija, Juga, Američku, razne stvari, oni nose, oni vrte, oni viču, i svaki put isto, nakon nekog vremena, češkaju se pod svojoj drvenoj glavici i kažu, jao, pa ovo nije ono što mi je lukava Lija obećala. Pa nije Pinokio. Nije Pinokio. Ti si Pinokio. Ali da bi imali srećan kraj te bajke, kao u onoj osnovnoj Kolodijevoj priči, ti, znači, moraš da shvatiš. Priča o Džepetu, onom koji ga je stvorio, on je, Džepeto, da, Kolodiju je pisac, ali Džepeto je stvorio, on to je pričao o Bogu. To je pričao o ateizmu. Ako napustimo Boga, koji nas je iz zemlje stvorio u ljude, tako on je i od drveta stvarao stolar, koji je stvarao novo biće i ljubavlju svojom je pokrenuo tog dečaka. Ljubavlju prema njemu. On ga napušta zbog lažnih obećanja. Kao stara zmija u Bibliji, koja utiče na Adama i Evu, tako isto na njega utiču lukava Lija i ekipa, utiče i on odlazi pogrešnim putem i zaboravlja na svog oca. I onda, povratak bludnog sina, kao u Bibliji, on se vraća i ponovo postaje dečak. Smanjuje mu se onaj dugački nos, mu se smanjuje, dobija oblik dečaka i srećno živi sa svojim ocem, to jest Bog i Srbi nastavljaju, i građani Srbije nastavljaju da žive dalje srećno i veselo. To vam je jedno kratko tumačenje jedne veoma važne bajke. I stigli smo do stanice koja se zove plasiranje proizvoda. Pepe. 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 Pa idemo. Letvo. Da, reklame pa se vraćamo. Broj 7 za našu divnu i dragu režiju. Možda vas nisu čuli. Francuski poljoprivrednici blokiraju strateške saobraćajnice oko Pariza, kao i logističke centre na jugu zemlje. Za to vreme predsjednik Emmanuel Macron iz Švedske traži od Evropske unije fleksibilnost u pravilima kako bi se ublažio gnev poljoprivrednika. Tražili smo vrlo konkretne stvari za naše poljoprivrednike.
Francuskoj će se pridružiti i Španija. Akcija se neće mnogo razlikovati od onoga što se dešava u drugim zemljama Evropske unije, rekao je predsjednik jednog od udruženja poljoprivrednika u Španiji. Prema njegovim rečima, protesti će biti organizovani narednih nedelja, a članovi udruženja ASAHA će se sastati 1. februara da izvrše pripreme. Suša na jugu Španije pogodila je poljoprivrednike, a prinos pirinča i maslina padao je tokom prethodne dve godine. Najveće grupe farmera u Španiji tvrde da ekološki propisi koje je nametnuo Brisel potkopavaju profitabilnost useva i povećavaju cijene hrane. Španski poljoprivrednici navode da im je teško da se takmiče sa proizvodima uvezenim izvan Evropske unije po nižim cenama, slično kao i u Francuskoj. Italijani su u istom problemu kao i Francuzi i Španci. Poljoprivrednici u Lombardiji su traktorima defilovali gradovima širom Italije, uključujući Vogeri, Melenjano i Brešu. Želimo italijansku poljoprivredu koja je poštovana, shvaćena i cijenjena, navodi se u manifestu lombardijskih farmera. U okviru protesta koji je širom Italije organizovao poljoprivredni otkup u Melenjanu se okupilo oko 400 farmera sa preko 200 traktora. Yes. Eto, to je pitanje. Dakle, ono što su neki pametni ljudi predskazali, sad se to događa. Pa, propast Evropske unije koja je već nagoveštana izlaskom Velike Britanije. Kada je ona izašla, taj Brexit famozni, kada je ona izašla iz Evropske unije, ja sam znao da je to oznaka posljednje faze postojanja EU. Jer ako postoji obaveštena zajednica koja funkcioniše već 150 godina, besprekorno i najbolje i najjače na svetu, to je britanska obaveštena zajednica. Iako oni ne samo da se distanciraju, nego se izvlače iz te priče, a nisu ni pristali da unište funtu, nisu oni pristali ni u onoj fazi dok su bili tu, nisu pristali da se podvrgnu zakonima Evropske unije, oni su se izmakli i to ono kao kada treba da padne neka zgrada i trče oni ili neko drvo koje je isečeno, trče ove drvoseče, trče i ove čekaju da padne, da ne bi na njih pala. Taj pad Evropske unije, to vam je ovo što gledate kroz traktore, kilometarske kolone traktora, koji paralelno postoji u Španiji, u Francuskoj, u Italija, Nemačkoj, Belgija, Italiji, gde Rumuniji, hoćeš, da. Svuda, da. Svugde, da. Zato što Evropska unija je nastala kao privredna ekonomska zajednica. Ekonomska zajednica, tako se i zvala, ekonomska zajednica. Pre nego što je postala Evropska unija. Evropska ekonomska zajednica. Sad je ona Evropska unija i žrtvovala je real politiku, privredu, uspeh funkcionisanja tog čudnog konglomerata, žrtvovala je samo zato da se sve pretvori u politiku. U rusofobiju, u odricanje od energetskih blagodati, nekada mnogo boljih odnosa sa Rusijom, u davanje milijardi i milijardi i milijardi u oružje za pogibiju i Ukrajinaca i Rusa, umesto u održanje sopstvene poljoprivrede ili unapređenje svoje privrede. I evo došao račun, došao na naplatu. U Francuskoj je to specifično, tamo su takozvani migrantski zakoni ovde u igri. Da li oni koji neće ništa da rade, koji čine krivična dela, da li imaju pravo da budu isterani iz zemlje, ako pokažu mržnju prema toj zemlji, prema njenom sistemu vrednosti, prema njenom jeziku, prema njenim pravilima ponašanja, da li oni mogu da budu nekako sankcionisani ili ne mogu, jer su zaštićeni tim preblagim zakonima koji nisu francuski, to su evropski zakoni u Francuskoj, a ne francuski zakone. Oko toga je nastao ceo haos i borba sa Macronovom vladom i onda on dovodi tog nekog čudnog premijera, nekog neobičnog lika, koji ne da nema u sebi taj princip odlučnosti. On je klinac. Da, on je klinac, da, da. Koji poznati po svom ljubavnom životu, bizarnom, nego po tome šta je do sad uradio. Znači, u trenutku treba se suoči sa besom ozbiljnih ljudi koji u znoju provode svoj život radeći. Oni dovode klinca koji je, ono, za žurke, super, ali on sad daje neke. I još više nervira. On ih nervira sve. I kako da ne... A u Nemačkoj drugačije, u Nemačkoj, pošto u Nemačkoj su najugroženiji, jer je to zemlja koja je bila lokomotiva te privredne snage Evrope, sada su oni potpuno stradali, najviše su stradali zbog rata Ukrajine i Rusije, i spremaju se da daju sve što imaju, ne samo što je višak, nego i ono što je njihovo, spremaju se da daju Ukrajini. I čak je rekla, Annalena Baerbock je rekla onu strašnu rečenicu koju nikad neću zaboraviti,
koji su rekli, ali ljudi koji su glasali za vas nisu glasali za to. Ona je rekla, baš me briga. Baš me briga šta misli narod. Šta misli narod. Ja ne znam, da li postoji, ako postoji onaj kraj istorije, čuveni Fukuyamin koji se nije ostvario, ovo je kraj politike. Šta je onda politika ako ukidaš izbore? Šta je politika ako ukidaš demokratiju? Vladavinu naroda, većine naroda. Znači, zato oni govore ljudskim pravima. Ljudska prava je varijanta da ti brineš o petorici i žrtvuješ milijarde. To je ono, pet boraca za ljudska prava u Kini i ti si na njihovoj strani, a ugrožavaš funkcionisanje i postojanje čitavog kineskog naroda. Pa kako su onda zamislili da povedu rat sa Rusima 2025? Ne, oni su jednostavno uradili. Oni su odmah napravili kontrademonstracije. Ozbiljne kontrademonstracije sa stotinama hiljada učesnika koji se bore protiv nacionalističke opozicije. Znači, oni, pošto ovdje imamo proteste koji su protiv vlasti, koja je izdala narod, a onda vlast organizuje, čak i plaća, i ljudi koji rade u državnim upravama tera da budu na protestima protiv AFD-a, budućeg pobednika nekih nemačkih izbora, koje pokušavaju da veštački srozaju i da ih poistovite sa tim identitetskim pokretom koji je očigledno namešteno organizovan samo da bi obrukao nacionalnu priču, a i vodi Austrijanac jedan u Nemačkoj, kao onaj stari, sećamo se jednog Austrijanca u Nemačkoj od pre 70 godina, 80. Tako da prave veštačku priču, prave da bi time izmamili na ulice ljude koji treba da podržavaju politiku vlasti koja je direktno usmerena protiv naroda. Znači, imamo ogromne dve mase Pinokija ovih koji tu šetaju i ovih ozbiljnih ljudi koji kažu, ama ljudi, nemojte da dajete naš novac, da dajete protivnicima Nemačke, nemojte da surovate Nemačku, nemojte Nemačku da ponovo uvodite u 1945. godinu koju smo jedva preživeli, nešto nas je preostalo, nemoj ponovo da pravimo istu priču. A oni to rade. Zato što ja kad čujem reč korupcija, ja odmah pomislim na Europsku uniju. Jer korupcija nekog lokalnog političara koji ima, recimo, ženu koja želi da ima najlepše torbe, skupe, originalne, to je jedan nivo, mislim, to možemo da kritikujemo i tako, ali to je stvarno smešno da se pojmovno bavimo time. Ali kad ti radiš za Europsku uniju, šta je suština? Ti radiš za interese koji su suprotni interesima tvoj naroda. Znači, oni kažu, izađi na ulice, ti izlaziš na ulice. Oni kažu, zaustavi život Srbije. Oni zaustavi život Srbije. Oni kažu, udri na gradsku skupštinu. Ili ranije saveznu skupštinu. Pali, preti. I ti to radiš. Znači, to je, direktno radiš protiv interesa svog naroda od onih koji imaju svoj inkubator politički, to se zove evropski političari, svoj politički inkubator. I da li je to Plenković, da li je to Kolinda, da li je to, nemam pojma, Savo ili Marinika. Da, to su ljudi koji rade za interese jedne druge političke korporacije, a ne svoje države. I to je drama, to je korupcija. Korupcija je kad neko živi od izdaje interesa svog naroda. Da ne koristimo onaj prejak izraz koji ljudi odmah se trzaju od izdaje svog naroda. Ne, od izdaje interese svog naroda. Oni izdaju interese svog naroda i ne razmišljaju da li nama odgovara ili ne odgovara da idemo u NATO. Koji se nije pokajao za to što nam je radio. Da li ćemo biti proglašeni genocidnim narodom? I da li ćemo uvesti sankcije Rusije? I to isto. I ući u rat sa Rusijom. Mi, na strani oni koji su nas bombardovali. Kako to danas zovemo u toj varijanti nego korupcije? To je najviši oblik korupcije. Izdaje je najviši oblik korupcije. Da ne zaboravimo na taj detalj. Tako da, kad govorimo o sendvičima, samo su briselski sendviči takvi da mogu da traju ceo život. Ovi sendviči za autobus pojedeš, sutra je novi dan, šta ćeš sutra, prek sutra, nak sutra, a ovaj sendvič, koliko god ga grickao, ne možeš da ga pojedeš. Ima ga koliko hoćeš. A tek vašingtonsko, nije još veći od briselskog, to su već džinovski sendviči kojih može živi tvoja porodica i potomci tvojih potomaka. Tako da, to je ceo kod. Tako da, sve ovo što je dešava u Evropi, pokazuje slabost Evrope, pobunu naroda koji više neće da trpi, da se sve radi protiv njihovog interesa i krah jednog sistema koji nije bio sistem vrednosti, to je bio sistem bez vrednosti i antivrednosti. Od vaspitanja pa do nacionalnih i ekonomskih interesa. Oni su sve žrtvovali da bi
odradili ono što su im neki nevidljivi centri moći sugerisali i zašto su ih platili. To je to. Brisel nije glavni grad Belgije. To je jedan imaginarni glavni grad jedne orvelijanske, kafkijanske konstrukcije interesa u kojima kada nemački narod se pobuni, onda žena koja predstavlja spoljnu politiku nemačkog naroda kaže baš me briga šta misli moj narod. Pa to je rečenica posle koje ne bi jedan sat mogao da ostane na svom položaju u bilo kom veku, bilo kog naroda u istoriji. A ona i dalje ostaje i gura svoje i organizuje stotine hiljada ljudi koji kliču nešto protiv Hitlera, fašizma, a promoviše novi oblik fašizma. Znači, nije isti fašizam iz 40-ih i današnji fašizam. Znači, danas demokratija, liberalizam, fašizam idu zajedno. Orban se pobunio. On se pobunio. I to ono, nazovite me kako god hoćete, ali nećete me natrati da izdam interese svog naroda i interese drugih naroda koji se bore za... Ali evo sad mu prete direktno, ista Evropska unija. A sam misli kad ne bi napadali Vučića, kad ne bi napadali Orbana, kad ne bi napadali Sija, kad ne bi napadali Putina, to bi bilo nešto nenormalno. Ali Orban njihov, čekaj, Orban je njihov. Pa i Erdogan je njihov. Oni su mislili... Pa nisu u Evropskoj uniji. Oni su mislili da je Orban njihov. Dobro je for. Pa i mi smo mislili, imamo sad kontraprimer u Srbiji, mi smo mislili da je Koštunica naš. Pa se pokazao da je njihov. Na neki svoj način. Bez obzira na to da li je lično pošten ili pošten. Ovo je obrnuta priča. Oni su mislili da je Dodik njihov. Oni su mislili da je Vučić njihov. Oni su mislili da je Putin njihov. Oni su mislili da je Orban njihov. Oni samo nisu nikad mislili za Sija da je njihov, a za sve druge su mislili i prevarili su. Jer samo oni koje su oni lično pustili, imali su dovoljno vremena i snage da organizuju samoodbrambene mehanizme. Oni koji su od početka ratovali sa njima, nisu uspeli. Zato desničarske stranke nikad ne uspevaju. Nikad. One uvek ostanu par procenata, nemaju to kao veliki koalicioni kapacitet. Nemaju. A kada ideš logikom, ok, predajem se, evo, odlažem oružje, i on pomeri pogled i ti samo iskoristiš taj trenutak njegove nepažnje. To je uradio Dodik. To je uradio Aleksandar Vučić. To je uradio Viktor Orban. To je uradio Putin. Pa Putin je naslednik Jelcina. On nije oborio Jelcina. On je naslednik Jelcina. I dao je izjave, svoje izjave iz onog vremena. Sećam se svih njegovih izjava koje on davao i delovalo je kao da se nastavlja politika Jelcinova, ali još čvršće i tvrđe prema protivnicima. A onda je Putin formirao novu politiku. I nije odmah uspeo da pobedi, nije on Staljin, pa da može da menja šta god hoće. On je uspeo da osvoji državnu administraciju, da napravi savez sa crkvom, sa drugim narodima, drugim etničkim grupama, sem Ruske tamo. On je napravio uspeh u vojsci i policiji. Van njegovog dotice su bili mediji i financije. Sad tek sa ovim specijalnom vojnom operacijom on je uspeo i medije i financije i obrazovanje da privoli na državnu stranu svojim kaznama. Poslednja kazna od juče ili prekjuče je kazna da onaj ko daje lažne izveštaje o stanju u ruskoj vojsci da može da mu se oduzme imovina. Tako je. I onda mi svi nostalgično gledamo iz Beograda, iz Srbije, gledamo, kad bi to kod nas bilo tako. Ogromna količina novih vrtića bi se pravila, jer dobili bi imovinu tih nesrećnika koji su po svim kriterijima, čak i onim najblažim kriterijima, izdali nacionalni interes suverene srpske države. Šta bi se sve uradilo s ovih 600 miliona dolara? A i ne samo to, da, ali važno je to što niko od njih ne živi u Borči, Mirjevu, u Mladenovcu. Oni žive na mestima sa većom cenom kvadrata i mislim da bi njihova imovina pokrila mnoge troškove i mnoge želje ili
molitve najsiromašnijih mogli bi da se usliše kroz to. Samo njih da razvlastimo. Oni koji ne znaju šta će od novca, stambenog prostora, to su najčešće deca i unuci komunizma. Oni su bili u svim varijantama pobednici, oni se prepoznaju se po tome što se mršte na crkvu. Kad čuju Srpska pravoslavna crkva, Vladika Nikola Velimirović, Sveti Sava, oni se mršte. Tako ih najlakše prepoznati. Tu ih prepoznajemo kao vampire. Đavo na krst, nasreće. Oni su ti, kad bi oni bili kažnjavani po tim zakonima koji su, Bogu hvala, uvedeni u Rusiji, a postoje i u Kini, polako će se uvoditi sigurno i u Mađarskoj, Republici Srpskoj, doći jednog dana i kod nas. Hajde samo kratko, ako možeš da mi prokomentarišeš izjavu Borelja da da pomirenje između Ukrajine i Rusije nije moguće i nije opcija. Pa Borelj je tu namerno ili nenamerno objasnio pravu prirodu rata i ko ratuje s kim. Čekaj, ali kako on zamišlja da će to da se završi ili misli da će... Ne može da zamišlja, pa nije on car. On je službenik. Dobro. Daš službeniku, pročitaj. Dobro. Službenik uzme i kaže, ja sam... I onda on čita ono što mu je napisano. Borelj sigurno nema nikakvu... Pa on je čovek iz Španije došao koji ne priznaje Kosovo, a govori... Jedan od ovih što si već spomenuo. Lajča koji je glavni izvestilac Evropske komisije. Slovačka koja je takođe... I bio je ministar spoljnih poslova. Slovačka koja ne priznaje, onda on sad u nekoj drugoj ulozi. To je kao dr. Jekyll i Mr. Hyde. Oni su dr. Jekyll u svojim državama kao državni funkcioneri Španije i Slovačke, a odjednom postoji Mr. Hyde, onaj poludemonski koji šepa kao đavo u momentu kad dobio evropsku funkciju. On je priznao da je to rat NATO-a sa Rusijom. Ili ne sa, nego protiv Rusije. Nije to rat sa Rusijom, jer je Rusija sve radila što je mogla da izbjegne rat. Nije ona bila imperialistički, pa kao Kina. Zašto Kina ne proguta Tajvan? Nema Tajvana. Zašto? Pa zato što neće to metodom. Oni pokušavaju da demokratskom metodom, strpljenje, tom fenomenalnom, vekovnom i milenijumskom kineskom strategijom da obave to. A ne oružan. Rusi su pokušavali sve moguće, pa žrtvovali su svoj narod u Ukrajini, u istočnom delu Ukrajine, žrtvovali su svoj narod u baltičkim zemljama. To su strašna stradanja njihovog naroda u posljednjih 20 godina. Rusa koji su ponižavani, maltretirani. Sad je naravno finale toga, ali to je i odranije bilo. Rusija je ćutala da ne bi bila optužena da je izazvala svetski sukob. Ona stalno izbegava dokle god može. Ali ako se ona povlači, Rusija, a oni nasrću na nju, pa ne možeš ti da pustiš ono ko nasrće da prođe kroz tvoje redove, ti moraš da se braniš. Znači, Rusija je preventivno napala. Pazi, preventivni napad nije napad. Preventivni napad je oblik odbrane. Tako isto sa tim. I onda Borelj je odao tajnu da NATO pakt, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države i ono što mi zovemo politički zapad, da su oni rešili da do kraja, do smrti ratuju sa Rusijom na način Napoleona i Hitlera. I tada je isto zapad. Pa šta je Napoleon? Je li on zapad ili isto? Pa zapad. Šta je Hitler? Je li on zapad? Je li Evropa ili nije? Zapad. Evropa. Nova Evropa. On je zvao Nova Evropa to. Znači, Evropa protiv Rusije u obliku Sovjetskog saveza. Evropa u vreme Napoleona protiv Rusije u obliku carske Rusije, Ruske imperije i sada protiv Ruske federacije. Svaki put isto. I oni su spremni da uništavaju, ne daju oni Ukrajinu. Oni teraju Ukrajinu da gine za njih. Ne za ukrajinske interese, nego za njihove interese. A oni će prekinuti onda kad će prekinuti. Neće Borelj određivati da li će biti ili neće biti smirenja. Marija Zaharova je lepo to prokomentarisala. Rekla je da je to praktično idiotska izjava, a onda je rekla još nešto, kažela je, ali i njegovi kažu, a to je Borelj. A to je kao da dođeš u neku firmu i onda ti portir kaže, nećete primiti direktora. Onda dođe direktor i kaže, dođite. A ti pogledaš ono portira, on obori pogled. Šta će? Zato što je pomislio. Često portir pomisli da je on direktor. Često službenica na šalteru pomisli da je ona predsjednica opštine. Pa i Borelj. Često neka notar ili notarka, notarica pomisli da je ona predsjednik vlade. Znači, to je isto, to je problem toga. Tako da Borelj je tu, kao što je bio tu Holbrook, pa onda dođe Madeleine Albright,
A pa onda kaže, Milošević kaže meni Lobrajt, ali ja sam se dogovorio sa Holbrookom, to ono kaže, gde to piše? Da. Gde to piše? Evo to, to je njihov trik. Oni puštaju da se priča šta god hoćeš, a onda kažu da vidimo šta je potpisano. Zato je važno što mi nismo potpisali francusko-nemački sporazum. To što mi razgovaramo, razmišljamo koji elementi mogu da se... Kako bi mi rekli nacistima, aj gradite autoputeve kod nas, ali ne može da dođe vaša vojska, vaša ideologija, vaš rasizam, antisemit. Ništa ne može, ali mogu recimo napravite nam puteve. To je znači, mi razgovaramo o implementaciji dela dogovora. Sve ono što nam ne odgovara, ni nama, ni čovečanstvu, to odbijam. Računa se ono što je potpis. Ali su, uspeli su da ubede naše, deo naših nacionalnih opozicionara, da oni kažu, iako nije potpisano, de jure de facto je potpisano. Koja je to ludačka logika? A znamo koliko Zapad pazi na to da bude potpisano. I kog datuma, i na koji način, i ko će potpisati. Pa oni sami kažu u nacionalnoj opoziciji da Evropa i Amerika žele da potpišu predaju Kosova oni koji su branili Kosovo od NATO-a. A čekaj, ako oni traže da oni potpišu, pa kako onda nepotpisivanje ima značaj? Pa šta, ima značaj, nema značaj? Hoćeš kakiš, nećeš kakiš. Znači, to je jedna neverovatna... Jer neki put se stvarno čudim neinteligenciji, inače veoma obrazovnih i veoma inteligentnih mojih poznanika, prijatelja, kolega na toj nacionalnoj strani, kao da se nešto desilo s njima, potpuno dezorijentisani. Kao kad se neko napije, pa onda luta i ti ga pitaš, jesi to ti? I on kaže, jesam, ja sam i nastavio da peva svoju kafansku pesmu. Kafanski nacionalizam može da nam dođe glave. Srećom, to se nije dogodilo. Mi smo prepoznali da postoji politika koja je prihvatila evropske modele da bi kao trojanski konj, pa trojanski konj Evropske unije je bio ono u što se obukao Aleksandar Vučić zajedno sa Dodikom, sa Orbanom, Putinom, oni su u trojanskom konju priča o demokratiji, medijskim slobodama, ljudske slobode, promjena zakona, evo promjene zakona, da bi prošli i došli do tačke da možemo da menjamo i iznutra ono što smo na izgled žrtvovali privremeno. To je strategija. Žrtvuješ taktičke ciljeve da bi dobio strateške ciljeve, ako to neko uopšte želi ovde da razume. To je samo šahovski velemajstori mogu da izvedu. Pa da, ali danas misle ljudi da su paceri šahovski važniji i pametniji od velemajstori. Broj 10 je prilog koji će nas uvjeti u sljedeću priču. Još 15 minuta imamo tu privilegiju da imamo našeg dragog Bokana sa nama, pa da čujemo, da vidimo taj prilog, pa ćemo da vidimo šta ćemo da čujemo od gospodina Dragoslava Bokana. Od izbijanja rata Izraela i Hamasa, američke snage na Bliskom istoku bile su meta napada više od 150 puta. Međutim, u jučerašnjem napadu prvi put su poginula tri američka vojnika u bazi blizu jordanske granice sa Sirijom. Grupa koja je preuzela odgovornost za napad objavila je na Telegram kanalu da je cilj odupiranje američkim okupacionim snagama u Iraku i odgovor na izraelske napade u pojasu Gaze. Dok se čeka odgovor Amerike, izraelske snage gađale su nekoliko lokacija južno od Damaska, gde se, kako se pretpostavlja, nalazi štab Iranske revolucionarne garde i baza šiitskih ekstremista. Iran negira umešanost u napad na američku vojnu bazu u Jordanu. Grupe otpora u regionu ne dobijaju naređenja od Irana. Mi ne odobravamo najnoviji razvoj događaja i ne mešamo se kako će se podržavati Palestinci. Ponavljanje neosnovanih optužbi protiv Irana predstavlja zaveru onih koji vide interes u tome da uvuku Ameriku u novi sukob u regionu. Portparol Američkog saveta za nacionalnu bezbednost John Kirby kaže da Bela kuća ne traži rat sa Iranom ili eskalaciju sukoba na Bliskom istoku. Republikanci optužuju Bajdena da je dozvolio da američki vojnici postanu mete. U pojasu Gaze ne prestaju sukobi. Više od 200 Palestinaca ubijeno je u izraelskim napadima u protekla 24 sata, tvrdi Hamas, najteže je na jugu enklave. Agencija Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbeglicama saopštila je da od kraja februara neće moći da nastavi rad u pojasu Gaze ako se prekine finansiranje koje je najavilo nekoliko zemalja uključujući Ameriku, Britaniju i Nemačku. Pitanje je čemu sve ovo sad? Kako to sad? Ne baš odjednom, ali... Ovo je vrlo, vrlo osjetljiva, delikatna tema. Mi smo izluđeni, mislim s pravom zaista i sa razlogom, globalističkim ponašanjem
te imperije zla koja je i na nas istresala bombe, kao i sad što istresa medijske bombe i prave bombe u Palestini. Ali ja sam pre svega Srbin, pravoslavni Srbin, pa tek onda antiglobalist. Tako da ja ovaj sukob ne doživljavam kao moj sukob, kao srpski sukob. Iza jednog dela Izraela stoje oni koji su nas bombardovali. Jedan deo žrtava, palestinskih, iranskih, jemenskih, su učestvovali u građanskom ratu u bivšoj Jugoslaviji ubijajući Srbe. Tako je. Nisu ubijali hrvatske ustaše, nisu ubijali bošnjačke fundamentaliste, nego su zajedno sa njima pravili naselja, pravili svoje, finansirali to. Znači, naše stradanje u Republici Srpskoj, svaka crnina neke majke, sestre, ćerke u Republici Srpskoj je, u nju je utkan deo novca koji su uložili oni koji su sad protiv Izraela. A da ne govorimo tek o trećem elementu sukoba, a to je američki pipci u Hamasu. Američki pipci u organizaciji Hezbollah, u stvaranju Al-Kaide, u organizaciji ter aktova, kako bi to rekli Rusi, terorističkih akata, protiv kojih se bore, a sami su ih formirali. Skoro sam gledao jedan nevjerojatno interesantan prilog koji mi je poslao moj prijatelj Rabin Isak Asijel, veliki srpski rodoljub, koji mi je poslao prilog gde sin jednog od osnivača Hamasa govori o indoktrinaciji dece u Palestini. Kao što je bio on. Gde se oni ne uče da budu suvereni Palestinci. Oni se uče da mrze Izrael do poslednjeg Jevrina u Izraelu. I on govori, bez ikakve propagande, govori istinu o svojoj sudbini. Izlažući se neviđenoj opasnosti kada reč o onima koji ne žele da se to čuje. A kad je dobio aplauz sa te izraelske strane, kad je počeo da govori to, on je rekao, molim vas, nemojte da mi aplaudirate, ovo nije propaganda. Ja ovde ne stajem na vašu stranu, protiv strane ljudi mog roda, nego hoću da govorim istinu. A istina je uvek delikatna, istina se ne peca lako. I uvek nam se nameće. Mi kad smo se borili za pravo Patrisa Lumumbe, Konga, Vijetnama, to je bilo istovremeno kad je ta ista zemlja koja se borila za Patrisa Lumumbu se borila protiv srpskih interesa. Imala u svojim zatvorima pravoslavne sveštenike i srpske rodoljube. I bili su spremni da školi daju ime Patris Lumumba, ali da ne daju ime Sveti Sava. Šta ćemo s tim? Znači, ja želim da mi nastupamo iz pravoslavne, srpske, otadžbinske perspektive. Da je zauzmemo, a kad zauzmemo tu perspektivu, da nađemo najsposobnije zamagljivače, najsposobnije stratege, da oni to preveslaju protivnika, da kažu, ma ne, mi se samo šalimo, prođite, da, idemo to. Znači, mi moramo da budemo mnogo inteligentniji, mnogo sposobniji, ne moramo da koristimo reč lukav, zar nije dovoljno inteligencija, treba budemo inteligentniji. Naši protivnici su lukavi, jer u lukavstvu uvijek ima trunka zla. Lukavago. Da, lukavago, da. A inteligencija, ona ne mora da bude u službi lukavog. Ona može da bude u službi borbe protiv lukavog, protiv zlog. Može da bude u službi. Znači, treba budemo malo inteligentni, ne da se odmah pecamo i da se primamo, kao kad je ubijen onaj general, iranski general, koji je lično, po sobstvenom svedočenju, lično učestvovao u Bosni boreći se protiv Srba. I nije dao mali doprinos. On je vrlo hrabar čovjek, vrlo sposoban čovjek. Jedan od najvažnijih njihovih vojskovođa, koga su Amerikanci ubili. Ja se nisam radovao toj njegove smrti zato što su ga ubili Amerikanci. A nisam ni tugovao. Zato što je reč o čoveku koji bi se prvi obradovao kad bi nestali Srbi sa lica zemlje i kada bi se začuo krik sa džamije iz Beograda koji bi obznanio Sveti rat je završen, Srbija je pobeđena. Znači, nemoj da se igramo večnog svrstavanja. Kao nekad kad smo bili klinci, neko je bio kauboj, neko je bio indijanac. Pa da, ok, super, to je bilo tako, bili smo deca, sad nemoj da se svrstavamo ni u Vijetnamce, ni u Amerikance, ni u Francuze, ni u Nemce,
Nije u šta, mi neka se svrstavamo u Srbe. Srbe. Pa ako se bore Srbi sa Srbima, makar će se išistiti ta priča, pa će neki sposobniji, veštiji, pametniji, talentovaniji Srbi pobediti ove druge. Kakvi god da su, pobednici će svojim talentom, inteligencijom otvoriti prostor za nove generacije koje će još bolje da se nadovežu na njihovu inteligenciju. Ne trebaju nam glupi Srbi, ne trebaju nam naivni Srbi, ne treba nam Pinokio uvek isti, koji se opet češka po svojoj drvenoj tintari i opet ista priča i ista priča. Aman ljudi, isti ljudi koji su mi govorili pred 5. oktobar nešto, a posle kukali, sad mi govore opet isto ono kao pred 5. oktobar, da će, a ja znam da će oni opet kukati. A kako da ih kaznimo? Kako da ih kaznimo što trpimo njihove sulude priče i sulude obećanja? Pa je li važniji njihov inat protiv Vučića? Lični inat. Jer ih je pobedio. Jer je veštiji, inteligentniji od njih. Je li to važnije ili interes Srbije? Ćuti i živi u svom narodu, borimo se svi zajedno, kao što su i neki ruski emigranti bili na strani Staljina i borili se protiv Nemaca. Jer su znali da ako Nemci podržavaju takozvane bele Ruse, Rusku oslobodilačku armiju, ROA, vrlo jednu romantičnu na izgled, oni znaju da ih oni podržavaju samo da bi uništili Rusiju. Pa neće Hitler da podrži uništenje Staljina da bi došli bolje od Staljina u Rusiji, nego da bi oni usvojili, da bi usvojili Rusiju. To ko ne razume. Znači, te igre sa naivnima u slovenskim narodima su posebno opasne. U pravoslavnim slovenskim narodima ili ekspravoslavnim su još opasnije, jer katolički slovenski narodi nisu nimalo naivni. Poljski, litvanski, hrvatski, oni nisu nimalo naivni. Mi smo naivni. Mi, Jugosloveni, jugoslovenski Pinokio, je krenuo 1918. i u svom pohodu zgazio srpski identitet, suverenost i sve što smo mi imali. I naše jedinstvo je zgazio. Jugoslavija je bila početak građanskog rata. Između levičara, desničara, Ljotićevaca, Nedićevaca, Koste Pećanca, Draži Mihajlovića, Srpske državne straže, pro-britanskih, pro-sovjetskih. Znači, krenuo je haos koji traje danas. I zato nemojmo biti Pinokio. Nemojmo dopustiti da se Kurti, Plenković, Milanović, Đukanović, da se oni Izetbegović, da se oni raduju našim potezima i našim međusobnim sukobima. Ja kad hoću da znam šta se dešava u Srbiji, na nivou toga ko je na kojoj strani, dosta je to teško prepoznati, ja samo čitam regionalnu štampu. I kad vidim da su svi protiv predsjednika Srbije, a za vrlo neobične likove u toj koaliciji čudnovatoj, ali oni odjednom imaju veliko razumevanje i Zapad ima razumevanje, pa dolaze u prostorije DSS-a, novog DSS-a, dolaze u prostorije zainteresovani za implementaciju demokratije. Jeste, pa nisam baš toliki idioti. Ja Pinokio nikad neću biti. Možda ću biti stradalnik, ali Pinokio neću. U svetu svega ovog što si ispričao, kako vidiš sada približavanje Irana i Rusije? Strategija. To je ona čudna priča. Na suštinskom planu Rusija može se približiti samo Rusija, možete približi Srbiji. Suštinski. Strateški može Čečenima, Kinezima, Iranu. Taktički može i Turskoj, može bilo kome. Može i Americi prodaje gaz. Taktički. Strateški sa onima s kojima pravi koaliciju, a suštinski samo sa onima sa kojima deli sistem vrednosti. E kad Srbi, kad im se polupaju i zbrkaju lončići, to onaj pokvareni telefon, i kad Srbi pomešaju šta je taktika, šta je strategija, a šta je suština, onda nastaje haos. Onda se veština prepoznaje kao slabost i kao izdaje. A tvrdokornost, tvrdoglavost, fanatični primitivizam se prepoznaje kao rodoljublje. To je neverovatno. To je samo to. Zato sam i napravio institut za nacionalnu strategiju. Nisam napravio institut za nacionalnu ideju ili za, ne znam, za srpski narod, nego za nacionalnu strategiju. Hajde pogledamo prilog broj 14, brzo, 40 sekundi.
Ne znam da li se dobro čujemo. Vladimir Putin odlikovao je predsjednika pokreta socijalista Aleksandra Vulina ordenom prijateljstva. Orden je dodeljen za veliki lični doprinos u razvoju i unapređenju saradnje Bezbednosno-informativne agencije i spoljne obaveštajne službe Rusije u oblastima državne bezbednosti i zaštite nacionalnih interesa Srbije i Rusije. Direktor ruske službe Sergej Nariškin istakao je da je nagrada Vulinu zaslužena ocena kontinuiranih napora usmerenih na sveobuhvatni razvoj rusko-srpskih odnosa i saradnju specijalnih službi Rusije i Srbije. Prethodno je doskorašnji direktor BIA Vulin dobio orden Federalne bezbednosne službe Rusije. Evo za završetak, pošto ja ne mogu dugo da ostanem, ali ovo je vrlo važno. Ovo smo mi gledali sad, to je test inteligencije za naše gledalce. Znači, jedni će gledati na sledeći način. Jedan srpski državni funkcioner je dobio visoko rusko ordenje. Mi znamo da Rusi predvode svet u multipolarnom otporu hegemonije Amerike. Mi znamo da Rusi imaju fantastičnu obaveštajnu službu i da nisu ni malo naivni. Kad nekom daju orden, znaju zašto daju orden. I mi smo tobože na ruskoj strani. I oni koji kažu, ok, Rusija je to uradila, bravo, svaka čast, i aplaudiraju tome što su Rusi uradili, to je jedna grupa. To je grupa ljudi sa normalnim, trezvenim mozgovima, bez uticaja hipnoze N1 i Nove S. Oni koji su prikopčani na hipnozu tih antisrpskih i nesrpskih stranih televizija na srpskom jeziku, oni su već gledali ismejanog stotinu puta karikaturama, prilozima raznim, gledali su Aleksandra Vulina i smenim i oni reaguju odmah ili se čude kako je moguće da Rusi nisu provalili ono što je provalio Kesić i što je provalila Olja Bećković i što je provalio Ivan Ivanović, a Rusi to nisu provalili. I oni čude se tome ili se nerviraju, gade i makar kao rusofili kažu, evo, sa ovakvom Rusijom mi nemamo posla, dek se nama Putin, Ariškin, Zaharova, Bocan, Harčenko, nek se oni nama svi izvinu srpskom narodu. Znači, to je jedna ludnica. Znači, proverite po tome kako ste odgledali ovaj prilog, da li ste vi postali deo hipnotisanih pilića koji idu u to, Paja Patak dobio zadatak, ili ste uspeli da ostanete na svojim nogama i da prepoznate Rusiju kao neku vrstu svetionika koji nam pokazuju gde i kako dalje i šta da mislimo o kome na osnovu ruskih procena koji su sigurno pouzdanije nego naše. Hvala puno na današnjem druženju. Poštujemo dogovor. Jeste, jeste. Važan sastanak. Tako je, imaš... Sledeći put... Kao putem u Moskvu. Dakle, u sledećem druženju saznat ćemo kako je i šta se sve događalo na tom sastanku. Ono što može pričati. Tako je, upravo tako. Nije sa Vučićem, samo da ne mislim neki pogrešan. Da im bude lakše. Da, da. Ali sa nekim veoma važnim. Ali sa nekim veoma važnim. Čik sad. Rebus za kraj. Sad ćete trčati. Prvo troje gledalaca koji se jave dobit će... Šta? Dobit će... Besplatno gledanje čašice razgovora. Ikone. Eparhije Miško. Dobro, hvala na pozivu. Hvala tebi. Hvala tebi. Ovu emisiju ćemo nazvati Nemojte biti Pinoki, može? Da, da. Nemojte slučajno biti Pinoki. Tako je. A sad se slikom selimo do Šide i nas tamo već čeka naša koleginica Svetlana. Veliki pozdrav, Svetlana. Šid je dobio još jedno vozilo za odvoz otpada. U okviru projekta Razvoj kapaciteta za upravljanje čvrstim otpadom u Republici Srbiji, juče je javno komunalno preduzeće Standardi Šida dobio značajnu donaciju u vidu kamiona za odvoz smeća marke Volvo, ukupne zapremine 22 kubna metra, koji će biti korišten za prikupljanje reciklažnog otpada u opštini Šid. Kamion je donacija vlade Japana, Japanske agencije za međunarodnu saradnju, sa kojom opština Šid i javno komunalno preduzeće Standard sarađuju već nekoliko godina i razmenjuju iskustva i znanja u oblasti upravljanja otpadom. Tim povodom primopredaji su juče prisustvovali gospodin Yoshiaki Nagata, pomoćnik glavnog predstavnika Balkanske agencije, Japanske agencije za međunarodnu saradnju, predsednik opštine Šid Zoran Semenović sa saradnicima, ali i direktorka javnog komunalnog preduzeća Standard Šid Milenka Subić.
Toliko za ovo javljanje. Sutra se ponovo vidimo i čujemo sa novim vestima. Hvala puno, veliki pozdrav iz Beograda. Dragi kolega, ostali smo mi sami sa našim gledaocima. Ujedno vas pozivamo, ukoliko imate i vi neki komentar na neka skorašnija dešavanja, slobodno možete da nam se javite na jedan od dva telefona koje ćete vidjeti ili upravo vidite na vašim ekranima, ali žao mi je što nisam malo pre imala prilike da pitam našeg gosta, odnosno da pitam, da, za mišljenje, ide pre neki dan vest na radiju, kaže, ne znam tačno ko, nije ni bitno ko, se pobunio i rekao, s obzirom da Izrael vrši takve napade na Palestinu, bilo bi fer da ne učestvuju na pesmi Eurovizije. Ste čuli za to? Čuo. Na šta su ovi iz Eurovizije, Eurosonga, rekli, taman posla, mi nismo politička organizacija, mi smo ovako umetnička organizacija, pa se onda nešto setih. Koliko dugo godina, dragi kolega, Rusi nisu učestvovali? Pa ne, i sada ne učestvuju. Diskriminisani su u svakom smislu te reči. Dakle, zabranjeno je ruskim sportistima da, ako se i takmiče negde, da se takmiče ispod svoje zastave, već anonimno i u tom smislu, dakle, oni ne prezaju ni od čega. I to je jedna velika sramota. Počelo od svega. Počelo je tako što su Hrvatskoj zabranili da se izvodi Čajkovski. Pa šta više tu da pričamo? Dakle, na što im je odgovorio naravno Putin, kada su ga pitali, a ukoliko dođe do tog trenutka biti ili ne biti, on je rekao, a šta će nama, kako zamišljate svet bez Rusije? Da, ja bih pritisnuo to dugme, crveno dugme, i samo vi hrabro razmišljate o tome. On, čovjek, evo vidimo ga u ovom trenutku, misli ono što kaže i kaže ono što misli, tako da ne bi se ja s time igrao tek tako. A da će im zapamtiti ovo, sigurno sam da hoće, jer znate kako, takva vrsta diskriminacije, a znamo kako je sve počelo i zbog čega je sve ovo počelo, došli su do same, obećavali su da neće, samo da se sruši Berlinski zid, ma nećemo, jedan metar ka istoku nećemo, ka Rusiji, ma jedan metar, ma eto, poštenja mi. Ruka na plotnu. Sve su obećavali, međutim, naravno, onda su krenuli i došli su do same granice, došli su na nekoliko minuta praktično od Moskve i sada je tu dana prevršila mera, tako, i onda je naravno neko morao, a to je bio Putin, da kaže je dosta više, i onda je preventivno pokrenuo ta vojna intervencija, već kako se to zove, specijalni rat, specijalna intervencija. Specijalna vojna intervencija. Kako god da se zove, znamo svi na što mislimo, i bilo je nekih indicija da se to nešto odmah zaustavi, da se dogovore na neki način, međutim onda se pojavio čuveni Boris Johnson, koji je došao u Kijev i nagovorio našeg drugara, velikog prijatelja sa kreketavim glasom, koji se zove Zelenski, da se to sve nastavi, i rezultat svega toga je oko pola miliona mladića koji su, nažalost, poginuli. Eto, za sada je to takav bilans, jedan bilans strave i užasa. Nemamo sad onu sliku da prikažemo, ali dosta više takvih slika. Dosta više, tako je. Sa druge strane imamo, kao što sam već rekla, Borelja koji kaže da izmirenje između Ukrajine i Rusije ne dolazi u obzir. Dakle, ko još sa nekom svešću može tako nešto. Pa šta on zamišlja? Koliko će to da staje? Šta on zamišlja, ne znam. Ali šta oni svi zamišljaju, taj kolektivni zapad, i napadaju Rusiju i čačkaju ruskog medveda, tako kažem, tamo gde ne treba, može da im se dogodi sledeće. Broj 17, da vidimo šta može da im se dogodi ponovo. В Берлине, в центре. Время так забудешь. Не вдумаешься глубоко. Посмотришь. Напротив Рейхстаг. А здесь Бранденбургские ворота, которые Геббельс-то камнем, который заложил. Все равно прошли. Рускиня у сет Берлина, это... Так,
Ruskinja u Berlinu, u uniformi, da se sporazumemo. I sada ste vi tu, je li tako? Tako je. Halo, dobar dan. Halo? Da li se čujemo? Bili ste tu. Ali hajde onda da pogledamo i našeg druga Trumpa. Prilog broj 16, da ga čujemo. Drug Trump. Bivši američki predsednik Donald Trump tvrdi da bi on mogao da je sada predsednik Sjedinjenih Država odmah da okonča rat između Rusije i Ukrajine, tako što bi uticao na Zelenskog i Putina da pristanu na nagodbu. Kaže da ima dobre odnose sa oba lidera. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski pozvao je Trumpa da poseti Kijev, ali pod uslovom da može da zaustavi rat sa Rusijom u roku od 24 sata, kao što je svojevremeno i obećao. U anketama Trump vodi u odnosu na predsednika Josefa Bajdena u više ključnih američkih država pred predsedničke izbore ove godine. Čekajte, čekajte, Zelenski je rekao da bi hteo da se, da ukoliko Trump može da zaustavi ovaj rat... Da dođe u Kijev, kao ajde, dođe. Pa ko da me ortak ono iz ulice, ba neće biti. Dakle, ja verujem da bi tu došlo do pozitivnog pomaka, verujem, jer ceo srpski lobby u Americi je bio za to kada bio je za Trumpa, a sad u ovom trenutku nam javljaju, naš dobri Fića nam javlja da imamo nekoga. Pored telefona. Halo, dobar dan. Halo! Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle nam se javljate? Javljam se iz Beograda, samo razgovor i tema o kojoj bi ja govorio nije vezana bi rekla sad za rat koji se vodi u Ukrajini. Rekli smo o čemu god hoćete. Nego je vezana za razgovor koji ste vodili do pre 15 minuta sa vašim vrlo uvaženim gostom. Dobro. U tim razgovorima treba obratiti pažnju na određene podatke, zvanične državne podatke koji su stigli, a u vezi popisa stanovništva. Slušamo vas. A to su podaci koji govore da smo u zadnjih 10 godina izgubili 520.000 stanovnika, da Srba na teritoriji Srbije ima oko 5,4 ili 5,6 miliona. A zašto? Da Albanaca u Albaniji, u južnoj srpskoj pokrajini, u Makedoniji i Crnoj Gori ima oko 5 miliona. Samo nemojte praviti tolike pauze. Slušamo vas, čujemo vas. Drugim rečima, treba obratiti pažnju na obnovu naše nacije. Imate li predlog kako? Pa prvi korak je država Srbija uradila sa pomoći koju je obezbedila svoj novorođenoj deci, koja je veća nego bila koja pomoć ikada data u istoriji. To su ogromni financijski iznosi za rođenje deteta. Da, prvo dete 500.000, tako je. A drugo, trebalo bi da poradi na tome da sva deca u Srbiji od druge godine do polaska u školu imaju besplatan boravak u vrtićima. Oni koji hoće da idu u vrtić, i da sve škole do četvrtog razreda, zaključno sa četvrtim razredom osnovne škole, imaju produženi boravak besplatan u školama. To je bilo nekada kad sam ja bio mali, između 65. i 74. godine. Dakle, pored inicijalne velike pomoći finansijske koja je obezbeđena sad, veće nego ikada u istoriji ranije, treba obezbediti i, da tako kažem, mir mladim roditeljima sa dosta dece u prvih 10 godina odrastanja dece, što je najbitniji period. Potpuno se slažemo sa vama. Ono što je inicijativa Grada Beograda za Beograd, znamo da su besplatni vrtići, znamo da ima besplatne škole sporta, je li tako? Tako je. Besplatan prevoz za učenike. Noćni prevoz. Samo da zaključim, izvinjavam se. Izvinite, nisam znao. Sa ambicijama koje neki sagovornici imaju, a ne uzimajući u obzir
podatke, došli bi u situaciju da možemo da imamo koliko god hoćete veliku Srbiju, gde bi bili za 10 ili 20 godina manjina, i to ozbiljna nacionalna manjina. E šta, čuli smo to, samo znate šta bih ja predložio? Ja bih predložio lepo da... Ništa više, ovo što sam predložio kao prva dva koraka. Velika pomoć, razvoj nacije i očuvanje nacije. Bravo. Bravo. E pa dobro, ja bih sam teo... Hvala vam puno, ovo je divna tema, da. Hvala vam puno, dakle ste zvali iz Beograda? Iz Beograda, reče čovjek. Da. A šta ste po profesiji, ako smijem da pitam? Pa po profesiji sam građevinski inženjer, obično gledam cifre pre nego što planiram. Mudro. Hvala puno. Hvala puno. Dakle, ovo je također jedna korisna tema. Igrom slučaja znamo da je za prvorođeno dete sad sa 370.000 povećan iznos na 500.000. Pa nije to malo. I to, s obzirom da će da bude primenjeno od 1. maja, predsjednik je također obećao da sve one trudnice koje su u ovom trenutku trudne i očekuju tu negde februara, marta meseca da se porode, da će i one retroaktivno da dobiju za svoje prvorođeno dete ovaj iznos. Drugo dete je vada 600.000, a sad posle treće, četvrto, to su već onako ozbiljne cifre u pitanju. Kada je, kažite... Ne, reći ću se kada vi završite. Pa to je uglavnom to. Dakle, znamo za Beograd da su besplatni vrtići, znamo za Rašku, juče smo saznali od predstavnika opštine Raška da i tamo isto su besplatni vrtići. I čistu vodu. E, sada, to bi trebalo da upravo ste na prostoru cele države organizovati da vrtići. A čekajte, imam re konkretan predlog. Mogu li ja kada kažem? Hajde. Konkretan predlog sa se to još teći. A vi hoćete, znam šta, vi hoćete da napunite način, odnosno metode, kako da se napune ti vrtići. Evo kako, evo, odmah ću da kažem, dakle ovako. Do 10 uveče, sve što vidite na televiziji, vidite. U 10 uveče kreću samo porno film, erotski filmovi, ko hoće to da gleda, i pravac u spavaću sobu. Brate, šta drugo da pričamo? Vi koji ste u naponu snage... Vi hoćete u stvari da date predlog televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Kako zove oni što o tome vode računa? Ne znam ko. Pa oni ništa im... Ne znam na koga mislite. Dobro, nije bitno. Dakle, ima neko nacionalna agencija koja se tome bavi. Aha. Nacionalna agencija koja se bavi puštanjem porno filmovima. Pa ne porno, nisam te mislio pornići, nego neki takvi prilagođeni da pobude maštu i da, je li tako, nikako ne treba opteretiti stomak, ja se malo šalim, ali i šalim i ne šalim, ali iskoristiti pravo vreme i pravom trenutku da bi se malo poradilo ozbiljnije na tome, a kako drugačije nego tako? Jeste, i dopalo mi se i ono, pre negde oko nove godine imala sam priliku da slušam i prvu damu koja je rekla da će da se poradi, i kada su trudnice u pitanju na tome da sve bude besplatno, uključujući i onaj čuveni prenatalni test koji je skup i koji je dostupan malom broju ljudi, odnosno ženama koje to mogu sebi da priušte, te će i to isto u jednom trenutku biti u sklopu zdravstvenog sistema naše zemlje, što je zaista veoma važno. Sam rekao nekada vas obožavam, koleginice? Ne, nikad. Evo ja sad kažem, ja vas obožavam. Dakle, imam puno razloga zbog toga, pogotovo današnji outfit, outlook. Evo, naš dragi Fića nam polako ukazuje, a kad čujete ovu muziku, dakle, to je muzika naše odjevne špice, i on nam na taj lijepi, suptilni način kaže dosta više bre za danas. I da najavimo naše profesore istorije koje će nam sutra pričati, nastaviti priču o Mađarskoj. Tako je, 15. deo, verovali li ne. Hvala puno, hvala i ekipi koja je danas realizovala ovo naše današnje druženje. Do sutra, svakako.